Dobar dan. Pa evo za početak od ovog Fijata da krenem. Šta da institucije u našoj zemlji kad svako ko je nezadovoljan na kraju dođe kod vas i vi ste ti koji rešite problem? Naglasit ću da je to bilo i pijačni prodavci, i freelanceri, sada radnici Fijata. Šta ostali rade kad sve čeka vas? To je jedno pitanje. Kome vi verujete, mediji se danima bave time, ispada ko je veći kriminalac, da li je to Dijana Hrkalović i Nebojša Stefanović, zašto naše obaveštajne službe ništa ne rade, zašto sve velike slučajeve velikog kriminala dobijamo od DEA, od francuskih službi koje otvaraju Sky aplikacije. Mislim na Jovanjicu, mislim na slučaj Belivuk, jer je tu Sky aplikacija, koliko sam razumela, sve razotkrila. I treće pitanje je samo da mi pojasnite, vi ste nedavno malo, da kažem, ljudima rekli, možda neki koji nisu htjeli da idu na more ili su se razmišljali, nemojte da idete na more ili razmislite da li idete na more, možda ću vas pogrešno. Ma nisam to rekao, izmislili ste. Dobro, možda vas pogrešno citiram, ali ne znam. Ma izmislili ste. Ne, rekli ste. Ma izmislili ste. Čekajte malo. Ma reći ću vam šta sam rekao odmah. Dobro, ali ste postavili pitanje. Ma pričao o stranim liderima koji razmišljaju da idu na more. Ali su građani to razumeli, razmislite ko će na more. Pa to je zato što ste vi izmislili moju izjavu. Nismo ništa izmislili. Pa ja vam kažem, ja sam rekao, ja gledam kako neki u okruženju od stranih lidera i njihovih rukovodstava razmišljaju kako da idu na more, a pitaću ih šta će da rade na zimu. Znači, to se nije odnosilo na građane? Pa naravno da se nije odnosilo na građane. I potpuno a inače, ako me pitate, naravno da će da idu na more svi koji mogu i koji žele da idu na more. A ja ću da molim građane da što više ostanu u Srbiji. Ja se ponosim, volim Srbiju, dičim se Srbijom. Moje normalno da pozovem ljude da provedu odmor u Srbiji, a ne da idu na more. Neću da ih pozivam da idu na more, ali se to odnosilo na strane lidere i rukovodstva od kojih sam baš tog dana slušao kako će da idu da se brčkaju neki u Grčku, a neki će da idu na neka druga udaljenija mesta, Španiju i Portugal, koje su otkrili tako i tako. Kad ih pitam jeste rešili problem sa strujom, sa naftom, sa gasom, dobro, ovaj jedan i nema problema sa gasom, pošto gasa nema, ovi drugi nisu nikakve probleme rešili, lepo idu na more, pa šta ih briga. A vi ste izmislili sve. Kad kažem vi, ne mislim vi lično, već i N1 i Nova S istrgli dve reči iz šest reči koje sam izgovorio u jednoj rečenici. U istoj rečenici sam to izgovorio. U istoj rečenici. I sad vi mene pitate da ja demantujem vaše neistine i moram to da radim svaki dan. Pa ne pada mi na pamet, bre. Stvarno mi ne pada na pamet. Umoran sam od laži. Umoran sam od toga da je moj sin menadžer fudbaleru Vlakoviću i da to moram da vam objašnjavam. Da moram da objašnjavam koliko izmišljate svakog dana. Umoran sam od toga. Moram da se bavim stvarno mnogim stvarima. Da vam odgovorim precizno na prva dva pitanja. Ako.